Veliki pozdrav gledalacima Moje arene, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj sa nama čovek koji je domaćoj javnosti i te kako poznat. Nesuđeni košarkaš koji je svoj život posvetio igri pod obručima, a koga svi dobro znate kao voditelja i sportskog komentatora. Slobodan Šerenac danas sa nama i idemo da čujemo njegovu priču. Slobodane, prije svega veliko nam je zadovoljstvo što ste prihvatili da budete gost Moje arene i što ste danas sa nama. Evo nas u Tašmajdanskom parku. Volite da provodite vreme ovdje, a i blizu mi posla? Pa blizu posla, lako iskočiti na neku kafu ili piće. Više sam provodio vreme kad sam bio klinac, kad sam bio tineđer. To je tad bilo nešto moderno da se bude ovdje u Tašmajdanskom parku, da se boravi u raznim kafićima okolo. Tako da je to neki tineđerski dan. Nije loše ni dan danas. Neki put radimo prvo da vam kažem mišljenice iz Tašmajdanskog parka leti, tako da nije loše. Upravo nam i stižete sa RTS-a, gdje ste od 1990. i mnogi bi se složili da je uz vaš glas gotovo i nepotrebno vidjeti sliku, da je dovoljno slušati. Pa, 90. da, ali na trećem kanalu. Kanalu, tako je, da. Duše koji je bio samostalan, ali je postao deo RTS-a za neki godinu dana, otprilike tada. A košarku, pa radim, nekad je postalo pravilo među starim kolegama i to je bilo da neko mora da radi dva ili više sportova. E, a ja sam nekada video i preko satelitskih antena komentatora iz Amerike, pre svega na Screen Sportu i tako dalje, koji su radili samo jedan sport. I na njihovoj televiziji bili zaštitni znak za samo jedan sport. Ja sam onda to pitao, mogu ja da probam to da ovdje uradim, nisu prihvatili svi. Ali to se iskristalisalo posle toga da imao sam neke neuspešne pokušaje komentarisanja i tenisa i ne znam, fudbalskih pregleda, evropskih liga, ali neka tužna priča. Košarka je vaša najveća ljubav i pričat ćemo o tome i kako ste trenirali u mladosti. 15 godina ste zapravo bili u svetu košarke. Ja mislim da je toliko, da. Da, ali ja bih se sada osvrnula na, hajde kažemo, aktuelni trenutak, iako nije prošlo već neko vrijeme, slegli su se utisci, pa da prokomentarišemo sadašnje ovo aktuelno, to je završeno svetsko prvenstvo da. I sva dešavanja. Naši momci su otišli gotovo kao outsideri, a vratili se kao vice šampioni Srbije. Pa to je uvijek najbolje. To uvijek sklanja pritisak s igrača i mislim da prevelik broj NBA igrača možda napravi problem u ekipi. A ovo što smo otišli kao outsideri u troni i vratili se kao vice šampioni sveta jeste taj pritisak koji se skloni kada nemate, kada ljudi nemaju prevelike očekivanje njih i mislim da je to dobro. E sad, ipak su nas navikli na medalje sve ove godine, tako da moraju da se nose sa tim i sami, da imaju pritisak koji trpe i tako dalje. A publika ima uvek očekivanja da želi medalju. Međutim, ja pred ovo prvenstvo nisam nikom mogao da odgovorim tačno šta ćemo da uradimo. Jer mislim da u većini ekipa, kao i naša, tanka je linija između osmog i prvog mesta naprijed. I mislim da smo mi mogli da budemo u nekom momentu i osmi, u nekom momentu prvi i došli smo do toga da možemo da budemo prvi, ali eto nismo. Tako da, kažem, to je sad bilo onako tanka linija i za mnogi ekipe, pa i za naše. To se pokazalo. Ispadanje Francuza, lošom partijom ispadanje Španije kasnije, pa i Litvanci koji su bili jedni od favorita tada, kako su igrali po načinu, jedino su Nemci to izdržali do kraja. Amerikanci, naravno, u tom sastavu u kom su došli, njihov problem, ja ovaj kažem. Tako da, eto, to, mislim da je dobar plasman ostvaren i da ne treba nikad podcenjivati igrače koji idu. Jer jednostavno oni su prihvatili, prošli pripreme, došli i onda zašto bi igrali loše? Trudimo se da uradimo što više, ovo je za nas i ko zna kada, da li ćemo ikad biti više u reprezentaciji. Žao mi je što se desila povreda Boriša Simanića i žao mi je što se povredio Dobrić na početku finala. Mislim da bi situacija bila drugačija na kraju i da bi boja medalje bila bolja. Ali Boriša mi je bio i dodatni motiv. Jeste, ali je nedostajao i igrao je neke utakmice ranije, ali kažem, dodatni motiv možda bude ta neka pozitivna strana koju su oni svi izvukli od toga da su se ujedinili. To je dobro. To je dobro što su se ujedinili oko toga i što ih je on ujedinio, nažalost, na ovakav način. Ali i on je jedan od heroja, mislim. I onda kad bi birali, ljudi kad kažu, znaš, uvek sad ko je najbolji bio u stranci, ko je heroj, pa dalje Aleksa Vramović, dalje Dobrić, dalje Bogdanović, dalje Boriša Simanić, mislim da su svi. E, to sam i htjela da vas pitam. A evo da vas pitam, koja je utakmica vama najdraža, koja vam je najteža pala? Najdraža za komentarisanje? Ne, tokom ovog prvenstva. A tokom ovog prvenstva? Pričat ćemo o komentarisanju. Po dobro, što sad, Italijani su postali očigledno neka nama boljka, sad već neko tradicionalno možda, tako da je to... Ali više nemam najlakšu i najtežu utakmicu. Nemam posle 30 godina stvarno više... Znaš, teško sam nekad podnosio poraze i nisam spavao posle toga. I tako dalje, posebno protiv nekih nepravednih odluka, sudija i svega ostalog, ali ovog puta ne, jednostavno to je nešto što ide u rok službe i
samo napred. E sad kada ste spomenuli 30 godina, koliko ima svetskih prvenstava, evropskih prvenstava, olimpijada, može da se izbroji? Može, naravno, ali ja stvarno nisam brojao, na Wikipediji ima pogrešan podatak, mislim da ima manje, da je uneto pre nekoliko godina neki podatak, a posle toga nije. Ali od 95. na ovamo propustio sam dve olimpijade, ja mislim. 96. sam propustio olimpijadu i 2004. Tri sam olimpijade propustio, ovo ostalo nisam propuštao što se tiče evropskih i svjetskih prvenstva, pa nek broje ljudi ako vole statistiku, nek se zanimaju. E, a kad pričamo o košarci, igri pod obručima, odakle ta ljubav? Hoćemo da vas malo vratimo u djetinjstvo, pa ćemo nastaviti o vašoj karijeri i o svemu što ste prošli, ali znam da ste počeli u košarkaškom klubu Partizanski put u Karaburmi. Tako je. Pa uvek sam imao i danas govorim više sreće nego pameti. I moj prvi trener Sima, odnosno Dušan Trehub, me je bukvalno video u kraju. Video me u kraju i rekao, pošto sam bio visok, i rekao, momak, jel ti se baviš nekim sportom, jel igraš nešto? Ja sam rekao, ne. Nešto, u to vreme nam je bilo ok da igram ispred zgrade, u parkiću, iza i tako dalje, i futbol i košarku, ali da se nečim treniramo, se bavimo, se zamaramo, baš i nije bilo što se. I onda kao svrati kod nas na Ćalija, ako hoćeš da vidiš, igramo gore, pa dođi jedan dan, aj, što da nećeš. Onda treba kupiti patike, treba kupiti opremu. Pa sad, znaš, prvi put, bio sam klinac, ja mislim, 13 godina. U to vreme to je klinac. Danas decu već se 7, 8, 9 godina usmeravaju da se nečim bave. Ne znam da je to dobro, ali ja sam eto s 13 nekih godina od njega dobio taj poziv. Otišao i igrao tamo par godina do juniorskog nekog staža. Potom prešao u Ušće, Novi Beograd, da. Ja često kažem da je Boža Maljković bio tamo, onda smo shvatili da je... On nije bio tamo, ja sam mislila da... Otišao je već, zato što smo shvatili da je Ušće mali klub za nas dvojicu i Beograd za nas dvojicu. Jedan je morao otići. Boža Maljković otišao, namrojio svetsku karijeru, a ja sam ostao da čuvam Beograd. Šalim se malo, ali eto, to je jedan od ljudi po kojima je Ušće poznat. Ljudi su mnogi košarkaši na dvojne licence. Miće Berić i tako dalje, ne znam sve ko još, ali uvek su tu manji klubovi, ti beogradski klubovi koji su igrali, na primjer, za Srpsku ligu, uvek su imali igrače iz velikih ovih klubova, iz Partizana, iz Zvezde, nekada Beka, Radničkog, sa Crvenog Kresta i tako dalje, i razigravali ih, i oni su takozvano išli na kaljenje, to je to. Igrali su protiv starijih, ozbiljnijih, i tu su naučili neke stvari koje nisu mogli u tom nekom juniorskom stažu. Tako da sam ostatak proveo Ušće, ja mislim da skoro 15 godina ima. Ja sam tako podatak našla da ima 15 godina. Pa moguće, a možda nisam dobro izračunao. Ne treba tu uzeti zdravo za gotovo. Vraća li vam se nostalgija kada se priča o tome? Kakva je košarka tad bila? Kako je treniranje? Šta je ono što najviše pamtite? Pa ne vraća mi se nostalgija zato što mislim da svako vreme ima svoj sport, svoj način života itd. Pamtim svašta, pamtim trčanja, pamtim treninga. Ja ne volim da trčem bez lopte. I pamtim da sam to uvijek izbjegavao. I na priprema koje smo imali na Zlatiboru i tako dalje, uvijek sam gledao da kroz šumu negde prođem i skratim krug. I onda izađem sa izgrebanom trenerom i kaže šta je bilo, pa pao sam negde. Onda on shvati da nas dosta izgrebanih izlazi iz šume, neki iz nekog ćoška. I onda sutradan trening je u nekoj kotlini gde on stoji na nekom brdašcetu i vidi sve ko na hipodromu. I kao aj sad. I tu je poraćenje posle svakih 10 krugova, jer mora da se stekne ta fizička sprema, ta kondicija u svakom sportu. A pamtim svašta, pamtim ta putovanja po cele Srbiji. Ja sam igrao tu Srpsku ligu. To je treći dan takmičenja, da objasnimo ljudima danas. Znači, imali ste onaj prvi u kojem su bili Zvezda, Partizan, Bosna i tako dalje. Imali ste ovaj drugi gde su bili, da Botnički, OKK Beograd, Budućnost. Pa, Boga mi, da se ne naljute ovi danas, ali pre 10 godina sigurno je bilo bolje od ove naše lige koje smo imali pre 10 godina. Danas je mnogo više novca u sportu i mi smo to nekada shvatali kao mogućnost dobre zabave i kao neki hobi sa strane. I u jednom momentu je postalo potpuno normalno da se svako od nas bavi sportom. To je danas izuzetno normalno i poslednjih 10-15 godina je za svu decu normalno. I međutim, mi smo to tad shvatali kao neki hobi, posebno klinici iz Beograda. Jer mi ovde, tu sam tata, mama, drugari, škola, devojčice i tako dalje, neko ko dođe sa strane, on je samo bio usmeren na to da uspe u tome što pokuša. Ne tražim alibi nikakav, niti kažem. Ali je mnogo, mnogo dobrih košarkaša koji su baš iz Beograda u karijeri nije napravilo ono što se moglo očekivati od njih, zato što, eto, drugačije reaguješ kad si na svom. Tako je, tu smo i nemaš potrebe za borbom. Sad ja ovde, ne znam, neki drugi radi, da tamo samo imam to da radim i da moram da uspijem, da se ne vraćam tamo. To je bila neka ideja drugih ljudi, ali, kažem,
ne opravdavam sebe, niti drugi optužujem, to je jednostavno tako. Ko ne može se snađi kao ja, molim lepo, jedan dan na televiziji. Negde ste rekli da ste bili malo i lenj. Jesam. Kažem, imam bilo talenta, ali ja sam bio, pa to kažem, to sam prolazio kroz šumu da ne trčim ceo krug i vidi se ovdje, dobro sam se znojio. I onda posle pet krugova, umjesto 15, ja već mokar i kažem, jesi istočko, jesam. Tako da, daš. Ali sad kasnije, kad gledam šta sam radio, možda ne bi tako, možda bi mnogo više trenirao i mnogo više radio. Slušao jesam, ispunjavao sve zadatke koje ti trener. Znaš, neki put trener ti kaže šta očekuje tebe. Uđi, napravi tri lične greške, skoče tri puta i daj dve asistencije. Ne gledaš koš. I to uradiš. Jer to je timski sport i jednostavno treba slušati trenera i treba razmišljati sa saigračima. I ako ima neko ko možda da, kao ti, na primjer, možda daš 25 poena, ja znam da ne mogu doći na te cifre, pa bolje ti daš 25 nego ja da pokušam, pa ćemo da izgubimo. Ako ti daš 25, pobedit ćemo. Pa to je rešenje. Pobjeda neka je bitna i jednostavno timski sport. Naučiš u životu da deliš, naučiš gdje je tvoje mesto, shvatiš da ima slabijih od tebe, loših od tebe, shvatiš da ima mnogo boljih od tebe, jačih od tebe i onda to mislim da nije loše u životu kasnije za mnoge, mnoge odluke koje mogu da se prepišu iz sfere sporta, treninga i svega. A kažem, pamtim sve te treninge, pamtim sve te neke stvari, lepe trenutke, putovanja i najviše ono kad završiš utakmicu uvek smo bolje jeli kad smo izgubili nego kad smo pobedili. Opa, to nisam znala da je tako. To je tako bilo uvek, ja mislim da se to tako pojavilo i ostalo. Za kraj te epohe, jel imate nekog saigrača ili nekoga s kim ste odmerili snage ili nekog trenera koji vam je baš onako urezan u sećanju? Nemam, ne bih da izdvajam. Sad sam se skoro našao sa mojom celom tom ekipom, ne celom, sa nekim drugarima iz tada kad smo igrali u tom Prosinskom putu, to se danas zove put, ja mislim, taj klub i dalje postoji. I mi smo se šalili kad odemo neki međunarodni turnir napolje, kad nas odvedu, kako se predstavimo? Pa kažemo banditno štrase. Nemoj da pričamo smo Prosinski put, nego banditno štrase. Da, vidio sam se s nekim drugarima, sve su to dragi uspomene, sve su to dragi ljudi i tu nema nekih loših uspomena, znaš, iako je bilo, sve to uspe se izgledi kasnije kad smo stariji, kad shvatimo kakvi smo bili kuklinci, ali ne bi nikog da izdvajao, svi s kojima sam igrao, neke znaju da ih se rado sećam. Znaš, mnogi ćete reći, ovaj nije znao ni slobodno bacanje povodi, ja kažem nisam, da sam pogađao slobodno bacanje, sad me ti pitala kako je bilo kad ste osvojili zlatnu medalju. Pa dobro, znate. Ali eto, to je sport koji spaja ljudi, eto, posle toliko decenija vi ste svi. I opet imamo priče koje smo ispričali 1000 puta, ali opet su interesantne i zanimljive. Zanimljivo je da smo naleteli na ljude koji su jedno dočekali slikaju ovo sa vama i to je toliko lepo što vas ljudi vole. Pa to je donela šarenica između ostalog. Sport ima svoju publiku. I veliki sportski događaj imaju veliku publiku, naravno. I tu onda gledaju i drugi ljudi koji ne prate to svakodnevno. A kad su veliki događaj. Međutim, šarenica je nešto drugo. Posljednjih je 5 godina i više, 5,5. To je neka druga publika, to je šira populacija. I to sad mnogo ljudi gleda i eto, zanimljivo im je. I omiljenost i lice, to je lepo osjećaj. Pa, nadam se da jesam, ali nije to poenta. Znaš, poenta, radiš posao kako smatraš da treba sad. Nemoguće te svi vole. To ne može da bude i ne treba da te voli, ne treba da radiš da bi te svi voleli. Nego radiš onako kako osjećaš, kako misliš da treba. A to i publika osjeća. Ova gospođa iz Australije, oni dosta dijaspora cela gleda Šarenicu, jer je to ipak neka veza sa maticom i sa otadžbinom. Tako da i to ih podsjeća neki folklor, neku tradiciju, neku kulturu našu koju imamo, jer ne možemo od toga da bežimo. Znaš, ja sam rođen u Beogradu i tako dalje, ali nikad ne govorim mi Beograđani, vi ostali, zato što svakome je deda od negde došao. Tako. Ili deda, pradeda ili tata od negde došao, tako da tu nema bežanja od naše kulture, od tradicije, od folklora, ne mislim kao kud, nego folklor generalno u Srbiji. I tako da smo, ne treba da bežimo od toga što smo. Je li Šarenica bila neki logičan iskorak u vašoj karijeri? Pa i nije. Mnogo ljudi se zapitalo zašto sam to odabrao da radim. Ali to se desilo u nekom momentu da se pojavilo kao novi izazov i ja sam to prihvatio. I radim je isto kao što bi radio i prenose. Jednostavno, ne volim da radim nešto da radim sa pola srca ili pola glave, pola mozga. Radim ono kako želim, kako treba, kako mislim da treba da radim. Sad tu ima mnogo ljudi koji treba, kao što je trebalo lični neki show program i tako dalje, sve to je moguće, ali ovo se pojavilo, taj par cipela je ostao upražen. Ana, moja koleginica, Ana Emić, kojom radim i ja smo pokušali da to nastavimo, pošto je to Žika Nikolić, kolega, radio 13 godina, iz vikenda u vikend, što nije lako, a eto mi sad trudimo se da to izgleda po našem nekom ukusu, da izgleda malo drugačije, samim tim što nas je dvoje drugačije, pokušavamo da to ostane kako je bilo, možda i da bude bolje.
pa publika kaže da smo uspeli. Rating nije loš, dobar je, da ne hvali mnogo, ali samo idemo. Mi svi to rado gledamo, Čarenicu naravno, ali moram da vas vratim naravno na sport i na vaše početke. Kako je to izgledalo? Treniranje? Komentatorski. Komentatorski, aha. Komentatorski izgledalo u januaru 90. godine. Nešto sam u televiziji radio, ja mislim, preko studentske zadruge. I onda je jedan od ljudi koji sam znao tu rekao da na trećem kanalu traže mlade ljude koji vole sport, koji su se bavili sportom, koji znaju nešto i kao i da probaš. Meni je to bilo potpuno ono, nešto novo, nenaviknuto, nisam znao šta bi trebalo da radim. I tako je krenulo, ja sam u januaru tamo krenuo i iskreno da budem, jedno par meseci sam radio, ali se ništa od toga nije videlo. Zato što su takva neka tada pravila bila. Učili smo bukvalno televizijski posao u praksi. I onda ti kamermani kažu gde da sedneš, kako da se okreneš, da ne gledaš u sagovornika svaki put, da ne gledaš pravo u kameru ili gde držeš mikrofon. Tada su bubice bile pojam, pa smo imali ručne mikrofone, pa ja ne ovom rukom ka tebi preko, zaklanjam sve, nego ovom rukom. Gde stojiš, sa koje strane, kako se okrećeš, kako treba se zrotiljaš, kako treba sedneš, gde treba sedneš, kako treba izgledaš, kako treba da sediš, znaš, ne kao uvaljen da ne poštovanje prema gledalcima, niti kao da si u niskom startu, nego da to bude. Tako da su to neke finese koje se zanatski uče. Jedno je fakultet, i to je dobro, ali sve to se uči i ovaj zanatski. I komentarisanje je krenulo u nekom momentu, zato što je tada su Duško Korać, Zvonko Mihajlovski i Srđan Knežević iz takozvane velike televizije bili pozemljeni na treći kanal, na malu televiziju, da nam pomognu u komentarisanju raznih stvari. I to je jedno krenulo jedno večer kada smo čekali neki Tysonov meč u 5 ujutru. I Korać je rekao da imamo celu noć, smo radili te sportske mikseve celu noć, Trika Sport Mix se zvao to, ili sportski miks, i onda smo radili celu noć i zafalilo jedno dva sata programa i oni su odlučili da puste neku college košarku. I onda je Dule rekao, večera su, ajde ulazi u studio, i ne sećam se koja je to prva utakmica bila koju sam radio u životu, onda smo krenuli da radimo NBA ligu, jer tako su bila vremena neka čudna, da se svašta moglo raditi, i tako je krenulo. I iskreno, kažu da treba slušati svoje prenose, da vidiš gde si pogrešio, kakav si bio, kakav je dikcija, kakav ton, kako si komentarisao, šta si pogrešio i tako dalje. I onda sam i ja to radio, ali nisam hteo da saslušam savjet starih kolega koji kažu kad napraviš lapsus, pređi preko toga. Ne. Ja ako napravim lapsus, a znam da sam ga napravio, ja ga ispravim, vratim se na njega, da pokažem publici da ja to znam i da sam stvarno pogrešio iz neke, eto, ne loše namere. Tako da, to su neki početci i to je bilo stvarno štap i kanap u to vreme. Bili smo klinci, bilo je nešto novo. Prvi prilog koji sam radio, htio sam da, oni su mi rekli, ajde napravi nešto što nema na prvom i drugom programu. Ja sam onda se odlučio da odem da posetim jedan trening ženskog fudbala. Međutim, kako sam ja to sad sve htio da sredim i da napravim, onda je bilo u momentu, nemoj to, to će drugi put, treba nam ovog nedelja na hipodrom. I moj prvi prilog je bio sa nekog trkačkog vikenda sa hipodroma, gde sam eto... Kako je to prošlo? Pa prošlo je tako što sam morao da se spremim, jer nisam znao ništa. E, ja sam onda eto, to danas možda bi mogli da prihvate klinci. Ja sam otišao na hipodrom tipa u četvrtak i petak i pojavio se tamo, rekao ljudima, ja sam novinar sa trećeg kanala, oni mi gledaju, ne znam ni šta je treći kanal. Ja bih rekao da sad znam šta su konji, znam šta. Šta su ću okej, ali da vidim sad neke finese i šta će sve biti tog vikenda na tim trkačkom vikendu u tim danima. I onda takmičenje, ima dve godine, konji tri godine više i tako dalje, tako dalje. Tu sam sve neke stvari ispipao. Tako da sam ja bio prilično spreman za to. Sad spreman za početak, ali sve teren je ono što i sekunde i sekunde se menja i ideš tamo gde te voda donese. I još jedna dobra stvar za sve mlađe, slušajte sagovornika. I ako imate 5 pitanja ili 10 pitanja ili 3 pitanja, ne moraju ona da budu ključna. Tako, možete se nadovežiti. Slušajte sagovornika, možda ćete dobiti nešto što niste planirali, a nešto što ni on nije hteo da kaže, a nešto što i drugi nemaju. E, zato je poenta da se sluša sagovornik i bez onih pitanja od 32 minuta, pa on samo kaže da. Da. A imao sam ja takve stvari u karijeri kad sam htio da sam napravim pametan. I onda shvatiš u stvari da treba jednostavnije postaviti pitanja i da treba dobiti dobar odgovor. Bilo je konjičkih trka, dakle, pa je li bilo još sportova, tako nekih? Jeste, jedno sam upao kad Igor i Miklja, moj kolega tadašnji, nije mogao da stigne neki tenis. Ja sam počeo da radim neki tenis
užasan meč. Znam da je bio Michael Chang s jedne strane. Ne znam ko je bio drugi i znam da njih dvojica izlaze na mrežu što kažu da se pozdrave na početku i na kraju. A ja sam u najavi tog meča rekao da ćemo tu mnogo gledati ovaj izlazaka na mrežu i brzi poena. A ono, em šljaka neka, em traje poen 3 minuta. Ali tada u to vreme tenis je bio odličan, samo kažeš 15 ništa. 15-15. Da, onda oni tamo razmene par udaraca, ti kažeš sjajna dijagonala, to se igra 15-15. Tako, danas je to mnogo drugačije. Danas je to, i danas je drugačiji sistem. Jer mi kad smo počinjali, ja nisam imao internet. Nije bilo, pojavio se internet, ali nije bilo toliko razvijeno. I od igrača nismo imali toliko podataka. I, na primjer, danas sve tu imate na jedan klik. Mi smo čekali neke časopise da pročitamo o NBA ligi nešto u Beogradu. Ili sam, za naše klubove sam odlazio u klubove. I tu su mi ljudi čudno gledali. Ja odim u Zvezdu Partizan, kažem dobar dan, ja radim utakmice, jer možete vi meni da nešto kažete o vašim igračima. I oni sad, kako šta ti kažemo? I ja tu prvi put njima vjerojatno tražim gde si igrala, šta si osvojila u juniorskoj kategoriji, da li si igrala, da li imaš neko prvenstvo, da li imaš neku medalju, da li imaš ovo. Ljudi, iz kog je kluba? I sad oni kao, pa kako iz kog kluba? Pa rekao, dakle došao u Partizan, pa ne znam, došao iz Vojvodine. Gde je bio pre Vojvodine? Pa bio u Napu. Pa to. I onda sam ja to krenuo tamo 90. i neke treće na 94. da radim našu ligu. I tada sam počeo na taj način da govorim nešto igračima, što ranije nije bio običaj, ja mislim. Jer to nije toliko bilo ni popularno ni razvijeno. Danas je televizija na potpuno drugom nivou. Internet je na potpuno drugom nivou, sve je dostupno na klik. Mnogi stariji kažu da je to bilo pravo novinarsko, jer svi išli iz glave, kada je bilo teško doći do podataka. Ima svojih draži. Ima svojih draži i čak mislim da je bilo, ne mogu kažem, neprevaren izraz, pitkije, ali mislim da je bilo u neku ruku romantičnije, bolje. Danas je to malo drugačije, ali svako vreme, rekao sam ti, za sport, tako i za televiziju. Ima nešto svoje i ima neke svoje heroje i ja radim 30 godina i potpuno je normalno da dolaze mlađi, bolji, pametniji koji pamte, ja sam sve pišem na papire, oni sve to pamte u glavi, razumeš, i tako da će doći i njima neki mlađi za 10-15 godina i to je potpuno normalno i ako s tim ne možeš da se pomeriš, onda nećeš dobro spavati. A nemam problem sa tim, jednostavno, znaš, svako vreme ima svoje i sad dolaze neki momenti, ja radim šarenicu i malo sam van sporta, radim te velike događaje, koje televizije, koje šta jes ima, ali opet kažem, možda bih volao da svaki dan komentarišem utakmice, možda ne bi, ima drugih, znaš, dosadio sam ljudima. Niste, još uvek niste. Ali da ne zaboravim, negde sam pročitala da vam je u pamćenju ostala utakmica Argentina, SAD, je li tako? Da. Je li to jedna od onih koji izdvajate? Mnogo je lakše komentarisati kad nema naših. Tek tu daješ ono sve od sebi. Mnogo je lakše komentarisati utakmice kad nema naših, opušten si. Ne da meriš reč, nego jednostavno gledaš svoj tim, pa za njega i navijaš i brineš i tako dalje. Rezultat nije dobar, ljudi te gledaju šta da kažeš u nekom momentu i tako dalje. A ovo je potpuno bilo prvo pod jedan zato što je to bila jedna od najboljih utakmica koje sam gledao. Pre svega zbog Argentine koja je igrala fenomenalno i koja je tada održala košarkaški čas Americi. I to je malo ljudi i gledalo u tom momentu u dvorani od kolega koji su pratili to takmičenje, oni su izašli i nisu igrali naši, sad imaju neka druga posla, idu kod naših u hotel, jure intervjue, znaš i sama kako to izgleda, traže ih za goste i tako dalje, a ja ostanem da komentarišem tu takmiču, izlazim napolje posle i sad ljudi pitaju onako iz kafića šta je bilo. Ja kažem dobila Argentina i svi kao nemoguće. Jako ozbiljan sam ljudi, Argentina je to dobila i to onako vrhunski i to je bila utakmica koju sam onako radio i bio sam prilično zadovoljan, iako posle bilo kog prenosa nisam zadovoljan skroz i nikada nisam zadovoljan, ali ovo mi je onako bilo baš, jer je bila dobra košarka, Amerikanci na kolenima, nisam želeo da Amerikanci izgube, nego jednostavno bilo je to iznenađenje i oni su pobedili i nije to kasnije u četvrtfinalu, tako da je to bio od kad su uveli profesionalce, posle, ne znam, 80 nešto utakmica, to im je bio prvi poraz, ja mislim, od Argentine. Posle, i onda sam rekao da mi je krivo što su ih Argentinci prvo pobedili, a ne mi u četvrtfinalu, da mi budemo prvi koji su pobedili Amerikanci. E sad, eto, bilo je toliko prenosa, bilo je toliko putovanja, bilo je toliko utakmica, ja sam pronašla da ste ovu izdvojili, ali šta biste vi još spomenuli? Pa nezaboravne su godine 2001. pod jedan u Turskoj, Evropsko prvenstvo. Ona ekipa koja je bukvalno pregazila sve protivnike. 2002. Indijanapolis je nezaboravno, naravno. Nezaboravno je 2005. Evropsko prvenstvo u Srbiji, koje se loše završilo, ali ono isto ostaje u pamćenju. I sve ove godine, 97. 8. i sve te medalje i sva ta takmičenja i uvek je, naš posao je malo, ja kažem, u šali proklet, ali mnogo zavisi od
učinka reprezentacije ili ekipe. I ako naši pobedi osvoje zlato, komentator bi su... Odnosi, vi najbolji. Ne, bravo za njega, baš Šarenac je. Kad smo sedmi, ma daj, onaj Baksus komentariše, on sad našao u tom momentu i kaže da taj naš igrač nije promašen, jedno slobodno bacanje, on baš promašen. Tako da to je, vezuju nas za razne uspehe, vezuju nas za razne... Kao uglavnom i selektore. I moji selektore, da. Što nisi rekao da ovaj to ne zna? Ljudi, niko tamo ne ide da ne zna, oni svi idu da pobede. Sad, neki put ima bolje od tebe, neki put uspeš, neki put ne uspeš, kao i na poslu. Neki put radiš sjajno jedan dan, neki put lošije, tako da tu... Sport kao magija neka privlači ljude i spaja ljude i širi neku dobru energiju. NBA playoff je nezaboravan, ali je i Final Four Evrolige nezaboravan svaki put. Tad su se odbrane igrale tako što samo prođe pored te dignu ruke. Danas je to potpuno drugačije, mnogo agresivnije, mnogo snažnije. Mislim da se mnogo ne misli na igrače u današnje vreme kad je sve profit, da bi tu malo morali igrači da se pitaju i da povuku ručnu. Nije kao nije me volio trener. Ne, ja kažem bio sam lenj, nisam bio dovoljno talentovan, nisam srećen. To su tri stvari koje kod sportiste moraju da budu na dobrom nivou. Sreća je vrlo bitna.